Junaci srpski, ukoliko vas država pozove, daćemo sve od sebe da ne budete u takvoj situaciji, da ne dođete u tu poziciju. Ali ukoliko vas država pozove da štitimo naš narod i da čuvamo naš narod, ja znam da ćete se vi ne samo odazvati, već znam da ćete svoju svetu dužnost, svoju svetu obavezu obaviti na najčasniji mogući način. To da zaštitimo naš narod znači će da ćemo da pobedimo. Nema predaje, nema povlačenja. Hvala vam najlepše. Živela Srbija.